Evo ovako ljudi, znači, znam da sam rekao da danas treba da izađe klip Mountain Blade Warbanda. I ja sam snimio klip. Traje nekih tipa 45 minuta, možda čak i više, a mislim da je bilo ono, oko 45 minuta. I napao sam žute, uzeo sam im tri grada i sve to bilo super. Ja sam snimio taj klip. Ja sam izrenderovao taj klip. Taj klip je bio spreman za upload. I onda ne bi ja bio ja kad ne bi ispod debil. Uđem ja, jel te, da, pošto mi je stojao, jel te, u istom folderu gde su mi stojali i ovaj, i Europa Universalis klipovi, jer logično zašto da ne. I vidim ja tu dva foldera sa, ovaj, kako se zove, sa Europa Universalis klipovima koji su, znam da su renderovani, znam da su objavljeni, da. I ja sad uzmem onako, obrišem njih i vidim ja, ovaj, renderovan mi taj klip Mountain Blade. Preko dobro. Zaboravio sam totalno da sam ja sve to već odradio. Uđem ja u folder gde mi stoji klipovi, jel te, koji su već spremni za upload, koji samo čekaju kad će da budu uploadovani. Vidim da mi tu stoji neki Europa Universalis klip. Stoji mi klip od recenzije, jer nisam obrisao. Inače da, i taj Europa Universalis klip je bio ovaj uploadovan već. I vidim ja ta dva klipa, ono, već uploadovana, nisam izbrisao, jer obavezno izbrišem čim uploadujem. I stoji taj Mountain Blade klip. I meni se u glavi kao, aha, ja sam objavio Mountain Blade klip. Bam, ja izbrišem to. Ajde, okej. Okay. Nije to što sam ja izbrisao taj renderovan klip, nego što kad sam ja to uradio, ja nisam otišao na YouTube da proverim, ja sam ga ono permanentno izbrisao i iz korpe, i nisam otišao na YouTube ja da proverim za svaki slučaj, pa ajde, nema da stavit ću opet da se render. Ne, nego ja odem tamo gde mi je sirov klip, jel te, i izbrišem ga i tamo. I nešto, to je bilo juče, znači ja sad je 26. To je bilo juče. Odmah poslovno komentara kad me neko pitao kada će Mountain Blade, i ja sam napisao sutra. I odem i proverim i kao, aha, ja sam već objavio klip, znači ću vam, moram da snimim nov klip. Okej. Okay. I kad sam, jel te, ja izbrisao, i taj sirov klip, ja ono ništa, gasio komp, otišao je dalje da radim šta imam. Ja od danas, ja rekao, ajde uđem da stavim da se renderuje onaj klip. Ovo, i kao što sam već rekao, znači, kad sam, jel te, obrisao sve to, ja uđem i pogledam i ja gledam danas kao, aha, trebam da snimim nov klip, kao. I onda se setim da, ovaj, da sam nazvao onaj klip, nešto tipa napao sam žute. Ja pogledam na YouTube, njega nema. A uradio sam mnogo stvari u tom klipu, znači, stvarno mnogo. Uzeo sam tri grada od žutih. Okej, okay, izgubio sam, ja mislim, dva grada i sve. Pobedio sam ljubičaste. Svašta nešto je bilo. Znači, stvarno svašta nešto. I onda sad vidim da ga nema. Tako da, to sada je to da vam kažem. Ovaj, a u sljedećem klipu Mountain Blade ću vam pokazati šta sam je to sad izgubio i osvojio. Pa nastavljamo dalje bez jednog klipa, šta da se radi. Jebi ga.